Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke sa procentima. Cena kilograma šećera je 65 dinara. Šećer je prvo poskupeo za 10%, a onda je pojeftinao za 10%. Koliko iznosi cena kilograma soli posle pojeftinjenja? Dakle, prvo ćemo izračunati kolika je cena posle poskupljenja. Dakle, imamo da je 65 dinara originalna cena, 100%, a šećer je prvo poskupao za 10%. Ako je poskupao za 10%, on sad iznosi 110%, a cena će biti znak pitanja. Imamo direktnu proporciju, pa imamo da je x prema 65 jednako 110 prema 100. Odnosno x puta 100 je jednako 110 puta 65. X će biti jednako 110 puta 65 pa kroz 100. Ja ne volim da množim, pa zapišem ovakvu obliku proizvoda i onda skraćujem. Skratit ćemo ove dve nule. 10 i 65 mogu da skratim sa 5, dole će ostati 2, a gore će ostati 13. I x će biti jednako 143 pa kroz 2, x će biti jednako 71,5 dinara. Dakle, to nam je cena posle poskupljenja. Sada treba da pojeftini za 10%, tako da je sada cena od 100% u stvari 71,5 dinara. A nova cena, pošto je jeftinija za 10%, iznosit će 90%. I opet imamo direktnu proporciju. Pa imamo da je x prema 71,5 jednako 90 prema 100. X puta 100 je jednako 71,5 puta 90. X puta 100 je jednako, kada ovo pomnožimo, to će biti 6435 i x će biti jednako 6435 kroz 100, što znači da je x jednako 64,35 dinara. I to bi bio naš konačni odgovor.